Gledate Bela mi popodne. Iz sasvim drugog ugla, kroz vaš grad, vode vas Zorana Jovičić i Dragan Stanković. Jovičića, Veseličića, dobar dan. Poštovani gledalci, gledate još jedno Bela mi popodne i kao što smo obećali, danas ćemo da otkrijemo. Obzirom na broj prospavanih sati... Da, malo više smo radili sinoć, noćas i jutros, ne bili vam pripremili priču koju ćete vidjeti za minuta koja se tiče budžeta predstave Konstantin. Probali smo da vam osvetlimo celu ovu priču, a gospodin direktor, mladi gospodin Vuković, se nije odazvao i pored svog prekjučerašnjeg obećanja našim pozivima. I danas sam uslao neke poruke, nema odgovora, tako da nećemo moći da čujemo njegovu stranu, ali u svakom slučaju imamo budžet koji je usvojen, imamo sve cifre, koliko dobija vidjet ćete u narednih 5 minuta, a iza toga razgovaramo sa Arom koji je sazvao za sledeći ponedeljak sednicu nadzornog odbora na kojoj bi i oni trebalo da dobiju ovaj budžet pa da ga razmatraju i da vide da li im je ovde sve okej. 510-666 i 777 su telefoni otvoreni za vaše uključenja, a Bela mi popodne Facebook stranica ukoliko imate komentare na priču koja sledi. Gledamo kako ćemo potrošiti 190.000 evra sledeće nedelje. Na ova dva papira prikazane su 32 stavke na koje će biti potrošeno 19 miliona dinara, koliko su Ministarstvo kulture Republike Srbije, grad Niš i Narodno pozorište u Nišu izdvojili za postavljanje predstave Konstantin, koju u koprodukciji pripremaju Narodno pozorište u Nišu i Narodno pozorište u Beogradu. Radiotelevizija Bela mi do ovog dokumenta, koji se prvi put pojavljuje u javnosti, uspela je da dođe uprkos tome što je, kako saznajemo iz izvora u Upravnom odboru Niškog pozorišta, VD direktora ove ustanove Ivan Vuković zabranio njegovo obelodanjivanje. Specifikaciju troškova članovi Upravnog odbora Narodnog pozorišta prvi put su videli svega nekoliko sati pre sednice na kojoj je i usvojena. Ova sednica zakazana je prošle nedelje u ponedeljak uveče po hitnom postupku i na zahtev VD direktora Niškog pozorišta, nakon što je istog dana Skupština grada Niša usvojila plan i program rada Narodnog pozorišta za 2013. kojim je predviđeno izdvajanje 7 miliona za predstavu Konstantin. Odbornici iz nekoliko poslaničkih klubova sa kojima smo razgovarali tvrde da im nije bilo poznato da će osim ovih 7 miliona iz budžeta grada za predstavu Konstantin biti izdvojeno i dodatnih 11 miliona iz republičkih sredstava. Pored toga, u materijalu koji im je dostavljen, odbornicima nije predočena čak ni okvirna specifikacija troškova, već samo ukupna suma. Sat vremena po usvajanju plana u Skupštini grada, direktor Vuković od predsednika Upravnog odbora Niškog pozorišta zahteva da sednicu zakaže već za sutra u 14 časova. Tada po prvi put Vuković informiše Upravni odbor o dodatnom budžetu od 11 miliona 787 hiljada dinara, kao i o činjenici da je već odabrao sve autore koji će raditi na projektu i sa njima dogovorio honorare. Predsednik Upravnog odbora Niškog pozorišta Dejan Petković odbija Vukovićev zahtev jer on nije u skladu sa odredbama statuta, koji nalaže da sednice moraju biti zakazane najmanje 5 dana unapred. Nakon što je odbio da zakaže sednicu, Petkovića i nekoliko drugih članova Upravnog odbora telefonom pozivaju neki od vodećih ljudi Niške vladajuće koalicije, decidirano zahtevajući da sednica ipak bude zakazana i plan usvojen bez obzira na sve, uz obrazloženje da je reč o projektu od nacionalnog značaja. O tome koliki je veliki bio interes da plan bude usvojen, možda najbolje govori činjenica da su članovi Upravnog odbora pozive dobijali i od narodnih poslanika sa zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije, kao i od lokalnih funkcionera koji su se u tom trenutku nalazili na službenom putu u inostranstvu. Kako saznajemo iz izvora bliskih vladajućoj koaliciji, u jednom trenutku usvajanje programa bio je jedan od uslova opstanka gradske koalicije. Nakon ovih pritisaka, sednica se ipak zakazuje za 17 časova istog dana i program kojim su određeni astronomski autorski honorari se usvaja. Protiv usvajanja programa glasala je dr. Nevena Despotović, Zoran Ćirić nije prisustvovao sednici, a ubrzo je podneo i ostavku na mesto člana Upravnog odbora.
a specifikacija troškova usvojena na neregularan način i pod političkim pritiscima izgleda ovako. Od ukupno 11.787.000 dinara, glumci će dobiti nešto iznad 2,5 miliona, dok će ostatak od 9.270.000 podeliti autorski tim, koji je Vuković sastavljao neposrednim pogodbama. Niški glumci angažovani na predstavi, osim redovne plate u Narodnom pozorištu, od ovog novca neće dobiti ni dinar. Najveći autorski honorar dobit će reditelj Jug Radivojević i Dorijan Kolundžija, zadužen za video dizajn, čiji će rad na ovom projektu građane koštati ukupno 4.540.000 dinara ili oko 40.000 evra. Inače, Radivojevićevi uobičajeni honorari, kako je sam izjavio 2009. godine, kreću se oko 1.000.000 dinara po predstavi, odnosno gotovo duplo manje od honorara koji će dobiti za režiju predstave Konstantin. Neobičajeno u pozorišnoj praksi je i da će idejno rešenje video dizajna koštati isto koliko i režija. Autor, kome je poveren video dizajn, beogradski umetnik Dorijan Kolundžija, inače sin visokog funkcionera Demokratske stranke Nade Kolundžije, pažnju javnosti privukao je još pre nekoliko godina zbog spornih ugovora sa nekoliko ministarstava i drugih javnih ustanova, iz čijih su budžeta finansirani brojni projekti njegovih nevladinih organizacija Mikser i Kiosk. Zanimljivo je da su pomenute dve NVO u periodu od 2008. do 2011. iz budžeta dobile dotacije od preko 20 miliona dinara. Dorijan Kolundžija je u 2 navrata bio i direktor programa Belefa, manifestacije koja se takođe dotira iz budžeta. Međutim, za organizaciju Belefa u svojstvu umetničkog direktora tada mu je isplaćeno 287.000 dinara, a 2009. 327.000 dinara. U isto vreme, tačnije 2008. godine, Belef centar je prema podacima kojima raspolaže portal Pištaljka na račun nevladine organizacije Kiosk uplatio čak 960.000 dinara, a što je proknjiženo kao promet robe i usluga. Ipak, Kolundžin honorar za predstavu Konstantin od blizu 20.000 evra premašuje sve navedene. Idejna rešenja kostima i scenografije građane će koštati oko 25.000 evra, koliko će za svoj kreativni rad ukupno dobiti Aleksandar Denić i Bojana Nikitović, dok je za samu izradu predviđeno dodatnih 4 miliona dinara. Inače, u specifikaciji troškova nema niti jedne informacije o pojedinačnim stavkama scenografije i kostima, kao ni potencijalnim dobavljačima i izvođačima radova. Upada u oči i činjenica da, uprkos tome što je za marketing i propagandu predstave u usvojenom planu predviđeno 600.000 dinara, nismo uspeli da pronađemo niti jedan plakat, bilbord, reklamu na televiziji, čak ni poster, iako je do premijere ostalo manje od nedelju dana. Tako da se postavlja pitanje kome će Vuković prebaciti ovih 600.000 dinara i kada planira da započne medijsku kampanju. Smeštaj i ishrana visokih zvanica građane Niša koštaće 2 miliona dinara, što je iznos kojim se inače pokrivaju troškovi svih gostiju tokom 6-dnevnog trajanja filmskih susreta. Uz to, budžet predstave Konstantin nadmašuje ukupan budžet ovog renomiranog filmskog festivala sa poluvekovnom tradicijom. Skromnost kao jedan od osnovnih simbola hrišćanstva teško je uočiti u prethodno navedenim ciframa, ali smo malu simboliku ipak uspeli da pronađemo u stavki nepredviđeni troškovi, koja iznosi 313.000 dinara. Aro, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan i pozdrav vama i gledalcima Bela Mi televizije. Jel možda nam kažeš iskreno, prvi put vidiš ove cifre ili si ih već vidio? Pa, ja sam hteo da ovu priču krenem jednom zaista pohvalom na račun Bela Mi televizije koja je uspela da dobije ove cifre i ovu specifikaciju pre mene kao predsjednika nadzornog odbora, što mislim da je stvarno jedan nonsens da neko koji je zadužen, koliko god ja bio u toj situaciji sada, da na neki način pratim ove stvari, ja sada ovo zaista prvi put vidim pred vama. Druga je stvar ono što sam ja čuo, to je nešto drugo. Ali ono što kao predsjednik nadzornog odbora i uopšte kao i ostali članovi nadzornog odbora, ja mislim da su oni to videli samo onako negde u kuluarima ili nešto što je fotokopirano ili tako nešto. Mislim, ovo je stvarno
poražavajuće za naš grad. Ali kažete da sada prvi put čujete za cifre pre, odnosno posle Bele mi televizije. Da li ste tražili ranije da saznate koje su cifre u pitanju, koji su honorari, pa vam nije dozvoljeno ili jednostavno kako se to odvija? Kada se cela ova medijska, što bi se reklo, hajka digla oko ove predstave i uopšte oko imena Konstantin, ja sam naravno kao jedna odgovorna osoba uputio zahtev upravi Narodnog pozorišta da praktično napravimo, odnosno održimo sednicu nadzornog odbora gde ćemo raspravljati o svim ovim stvarima koje se na neki način tiču i predstave Konstantin, ali i drugih stvari. Samo da podsjetim i vas i vaše gledaoce da u pozorištu trenutno, osim ovoga, što bode oči, da se razumemo, dakle, svakoga svrbi džep i svakome bode oči milioni i stotine hiljada evra. Ali, moram da vas podsjetim da tu postoje i drugi veliki problemi, kao što su izveštaji inspekcijskih organa o stanju protivpožarne zaštite i elektroinstalacije u pozorištu, što je takođe strašno veliki problem. Zamislite, molim vas, pre nepunih mesec dana mi smo ovde imali skup visokog rizika sa predsjednikom države, sa visokim funkcionerima, sa ambasadorima, sa snajperistima i tako dalje. U to isto vreme je, dakle, isti taj problem bio. Da, malte ne visilo sa plafona tu i tamo. Naravno. Drugo, vrlo indikativna stvar, Upravni odbor Narodnog pozorišta broji 5 članova. Jedan član je podneo ostavku, druga članica je u nekoj vrsti pasive. Ono što ja sam saznao, to je da će u toku naredne nedelje ona podneti ostavku. I ona je glasala, samo da budemo jasni, protiv ovoga. Tako je. I ja sam, zarad informacije za vaše gledaoce, dakle, uputio dnevni red i zahtevao da na dnevnom redu se stave, dakle, od izveštaja primopredaje između prošlog i sadašnjeg direktora, a sve to zbog toga što sam ja još u oktobru zakazao sednicu nadzornog odbora, međutim, tada iz nekih razloga jednostavno niko nije nikoga obavestio i sednice nije bilo. Ja sam to smatrao da je to zbog toga što je, eto tako, došlo do smene, pa se u to vreme već otprilike nije znalo tačno hoće li novi nadzorni odbor vršiti funkciju do nekog vremena ili stari. Tako da sam to malo onako preskočio, tako da kažem. Ali sada, kada sam u razgovoru sa gospodinom Dejanom Jovanovićem, koji je predsednik mandatne komisije u Skupštini grada, kada sam mu rekao, na osnovu njegove izjave na poslednjoj Skupštini, kada je on zamolio sve nadzorne odbore da i dalje vrše funkciju, zbog toga što nisu izabrani novi, ja sam mu rekao da ću zakazati za ponedeljak sednicu upravo zbog svih ovih stvari. Dakle, i zbog svih ovih koje sam naveo, ali naravno sa posebnim osvrtom na specifikaciju i na ove grdne milione. Evo sad odmah moram da ti pitam, je li tebi čudno da, znači, direktor traži od upravnog odbora da se, znači, večeras tražim da se sastanu za sutra, neki od članova upravnog odbora, ovaj gospodin iz PUPS-a, Steva, nije sigurno više prezimena, dobija materijal bukvalno na sednici. Znači, nešto o čemu treba da odlučuje 200.000 evra, dobije materijal tada, i onda se pravi cela ta ujdurma s telefonima, zvanjem pojedinačnih članova i tu dolazimo do veoma visokih nivoa, znači veoma, veoma visoki funkcioneri u Nišu su upleteni u sve ovo samo da bi se izguralo. Pa evo ovako, ja kao prvo, dakle, moram da razgraničim svoju društvenu funkciju, dakle, predsjednika nadzornog odbora i nekoga koji je kao građanin ovog grada, kome naravno smetaju ovakve stvari. Pričamo o nadzornom odboru, znači pričamo isključivo šta ćeš ti da nadzireš i šta ti ovde najviše bode oči. Meni ovde, iskreno rečeno, mnogo više od ovih miliona bode oči izveštaj inspekcijskih komisija, ali naravno da će u stvari najveću
najveće vreme oduzeti na sednici upravo ovo. Dakle, zbog čega su na neki način preskočene sve institucije koje nalažu da se za jednu predstavu, znači počeši od izbora izvođača nekih stvari, dakle mi ne možemo sada zaista da tražimo tendere za sve stvari. Jasno, naročito kad je umetnost u pitanju. Tako je, ali za izradu kostima, za 3D animaciju i tako dalje, pa mislim, to je najnormalnije da se rade tenderi, ovde to nije ispoštovano. Ne samo da nije ispoštovano, nego niko nije ni znao tu strukturu budžeta. To je možda i veći problem, što prosto nismo znali ni koliki je budžet, niti struktura budžeta, a odbornicama je predstavljen ovaj plan od 7 miliona, ne od 20. Ja mislim da ste vi ovu specifikaciju dobili otprilike nekad juče, eventualno, prekjuče, tako, znači ovih dana. Međutim, opet je vrlo indikativno to što ste vi praktično, naravno vašim zalaganjem, uspeli to da dobijete za razliku od onih koji trebaju o tome da odlučuju, a to su odbornici Skupštine grada koji nisu uopšte znali za ovakve stavke i oni su praktično usvojili to na nešto što je neviđeno. Na blanko, što se kaže. Na blanko. Ja lično mislim, sada govorim više onako i kao građanin Novog Grada, ali ne verujem da ću mnogo promeniti mišljenje nakon sednice nadzornog odbora, da je ovo u pitanju jedna suštinska prevara u našem gradu, za šta svi mi, počevši od vas, preko ovih kamermana, do gospodina Radomirovića i svih građana u ovom gradu, pa mi to nismo zaslužili. To se sve odvaja od naših para. Kada pogledamo ovu specifikaciju troškova i honorare i spisak autora koji su uključeni u projekat, da li se zaista može reći da je reč o koprodukciji Beogradskog i Niškog narodnog pozorišta u pravom smislu? Ne, apsolutno ne. Da je, kako su govorili, glumački Dream Team centralne Srbije. Da li se može? Mislim, to možemo da pričamo o onima koji ne znaju te stvari. Koprodukcija apsolutno podrazumeva jedan drugojačiji oblik i vid saradnje, gde su uključeni i domaći, dakle niški, ako su glumci, koliko ja znam, ovde ima 4 ili 5 otprilike glumaca, možda grešim, da mi se ne zameri, jer zaista nemam ni tu podelu što bi trebalo da imam. Zašto niške snage nisu mogle da rade 3D animaciju? Pa mi to imamo ovde. Zašto nisu radili kostime? Samo da se razume malo za gledalce. Znači, imamo još puno informacija u ovom slučaju, pa ćemo neke možda da objavimo i sutra, preksutra. Jedan od razloga zašto ima dosta kumova tu i dosta devojaka. Zaljubljenih parova. Koji ne mogu se odvojeni u poslu, vidiš? Da, kako to ide. I to je zašto, ali nismo hteli taj deo priče da danas objavljamo, možda ćemo ovih dana. Vi ne biste bili novinari kad biste sve danas ovako isresli, a ne bi se to nastavilo. Ajde, ostani sa nama da čujemo 2 komentara, da uključimo par gledalaca. Imate i Facebook, ako nas pratite preko Facebooka, postavljate vaše komentare na Bela mi popodne stranici. Dobroveče, izvolite, kratak komentar, molim vas. Alo? Ili pitanje, izvolite. Alo? Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ovde je Savić Nebojša, ja sam inače šef službe za bezbednost i zdravlje u Narodnom pozorištu. Dobro. I sad slušam Aru, ne znam odakle njemu informacija o tim, ajde da kažem, izveštajima inspekcije ili nalazima inspekcije. To je bilo pre 2 do 3 godine. U ovom trenutku nema ni jednog naloga inspekcije. Zbog takvih izjava i na Skupštini, evo sad na televiziji imam problem. Imali smo jedno 10 varednih pregleda. Nijedan pregled nije našao ništa loše, ja sam Mari to i rekao. Doduše ono u prolazu u Kotniku, ali nisam znao da će ovo biti tema. Znači, problema protiv požarnih nema, to su konstatovale maltene sve inspekcije, imali smo kontrole od ovih naših iz Niša do republičkih i, da ne kažem, obezbeđenja samog predsjednika. Znači, ta priča ne stoji da se više, ne vidi svrhu da se povlači više po medijima. Argumente i dokaze imam, normalno. Hvala vam puno. Znači, koliko je meni bilo poznato, to je vaš direktor pominjao i u Skupštini. Znači, ja mislim da je on to izneo kao jedan od problema. Upravo o tome
ja govorim, kada on na samoj sednici nije mogao tačno da kaže o kojim je to problemima reč, ali je nedvosmisleno rekao da postoje problemi praktično u strujnim vodovima, kablovima ili kako to gospodin Savić, tako dotrajalim instalacijama, to gospodin Savić naravno mnogo bolje zna. Ako sam nešto zaista drastično pogrešio, ja se naravno izvinjavam, ali kako je to jedna od tačaka sednice nadzornog odbora, ja ću to u ponedeljak verovatno imati. Ok, nastavljamo ovaj naš blok oko Konstantina reagovanjem Dejana Stojiljkovića. Ja sam sinoć razgovarao sa Deksom o celom ovom problemu i o kako se on osjeća oko ovog honorara i sve to, a koleginica je danas napravila prilog. Molim vas da svi koji ste na liniji budete strpljivi, uključit ćemo vas nakon što čujemo šta Deksa kaže o svemu ovome. Ja se bavim kreativnim stvarima, tu sam sa glumačkom ekipom, pošteno radimo svoj posao, što se kaže. Nisam stigao toliko da pratim šta se događa. Postoje kompetentni ljudi koji na kraju krajeva te upravni odbore, koliko sam ja čuo, usvojio taj plan, program ili šta već. Postoje kompetentni ljudi koji mogu da vam kažu na tu temu nešto. Ja jedno što mogu da izjavim što se toga tiče je da demantujem jednu stvarno ružnu čaršijsku priču, a to je da smo ja i Zoran Ćirić u nekakvom sukobu, taman posla, mi smo kolege, prijatelji i ne verujem da tu ima bilo čega ličnog. Jedino to želim da kažem. Inače, što se tiče ostalih stvari, ko, koliko, kako, ja stvarno ne znam te specifikacije, zašta, šta je država, koliko je odlučila da da, kome, to ćemo da vidimo, znači. To je jednostavno to. Ono što znam je stvarno da i gostujući glumci i ja i reditelj stvarno marljivo radim. Ja mislim da je ovo jedan pravi podvig za jedno kratko vreme uraditi jednu ovakvu predstavu i mislim da će mnoge stvari biti jasnije kada se podigne zavjesa 27. i da ćemo tada, nadam se, pričati o nekim lepim stvarima, kreativnim, umetničkim, da ćemo malo da se manemo, bar za tih sat i po vremena koliko treba predstava, se manemo dnevne politike i čaršijskih ogovaranja. Dobro, mi smo danas preskočili čaršijska ogovaranja, to su ova oko ovih devojaka i kumova, znači ostali smo samo na suvim činjenicama i ciframa. Čuli ste kako je reagovao Deksa, a ostaje nam još da čujemo i šta je za našu televiziju danas izjavila bivša direktorka Bilja Vujović. Predstava Konstantin, znamenje anđela, koja će premijerno biti izvedena 27. februara u Niškom narodnom pozorištu, koštaće ovu ustanovu i grad mnogo više nego što je potrebno, tvrdi članica Demokratske stranke i prethodna direktorka Niškog narodnog pozorišta Biljana Vujović. Mislim da je ovo potpuno jedno bespotrebno i bezočno razbacivanje. Mislim da je u pitanju, pa mogu slobodno reći, jedno pranje novca, da su nepotrebno uključivani ljudi u projekat, naravno ne svi, izuzimam bardove koji su uvek dobrodošli i koji su sjajni i koji su uvek koje je dobro imati u velikim projektima, ali je ovo nedopustivo. Ja se bojim da ovaj projekat ne bude samo veliki po pitanju novca. Inače, 7 miliona dati za samu jednu predstavu, za predstavu koja će se odigrati nekoliko puta, moram da vam pomenem da sam ja 7 miliona imala za celu sezonu, gde smo napravili 4 do 5 predstava pravili. Pritom, ovde je direktor novi dao da za 5 predstava mu je potrebno 9 miliona i 400 dinara, a u jednu ćemo da strpamo 7 miliona, odnosno niški budžet. Mene to brine što su u pitanju niška sredstva. Mislim da je sa 11 miliona koje daje država moglo sasvim da se napravi predstava i da to apsolutno i da imaju jedan odnos prema ljudima koji su iz pozorišta, da budu svi uključeni ukoliko je i trebalo da se uključe, a mislim da jeste, ako se ovde postavlja. Ukoliko nije trebalo, onda je trebalo ne praviti tu neistinu i raditi tako licimerno stvari, nego je trebalo pozvati i napraviti u Beogradu predstavu, pa pozvati naše glumce odavde da gostuju.
Direktor Narodnog pozorišta Ivan Vuković nije želeo da komentariše optužbe i dodao da će se novinarima obratiti 25. februara na preskonferenciji. Vujović je pozdravila ostavku Zorana Ćirića na mesto člana Upravnog odbora. Predsednik Upravnog odbora Dejan Petković ističe da je ovaj projekat od nacionalnog značaja i da su sredstva unapred bila predviđena budžetom i dodaje da ne treba kritikovati predstavu pre nego što bude izvedena. Uprkos činjenici da je Upravni odbor Narodnog pozorišta u Nišu sa 3 glasa za, 1 glasom protiv glasao za finansijsku konstrukciju predstave Konstantin, mi smo žestoko kritikovali i način na koji je napravljena ta specifikacija i uopšte postupak dobijanja krajnjih proizvoda. Međutim, treba da sačekamo da vidimo kakva će biti predstava, odnosno sam proizvod koji je najavljen kao spektakl. Mi smo bili pred dvostrukim izborom da usvojimo specifikaciju takva kakva je ili da gurnemo pozorištu jednu ozbiljnu krizu i da grad kao partner u tom projektu, a treba imati u vidu da je u pitanju nacionalni projekat, zapravo bude pod stigmom jedne sredine koja ne može da organizuje jedan takav događaj, što bi zapravo vodilo u jednu pravu krizu. Prema tome, naš izbor mislim da je bio logičan, treba sačekati predstavu i vidjeti kakav će biti kvalitet te predstavi, da li će zaista to biti spektakl. Honorari jesu veliki, mi smo se sa time složili, međutim onaj koji je ugovarao takve iznose i koji će potpisati ove sa autorima će morati da daje objašnjenje zašto je to tako. Država za ovaj projekat izdvaja 11 miliona, grad 7, a pozorište $1 milion. Ja bih volio samo da ne zamenjujemo teze ovde, znači nije uopšte sporno kako će biti predstava i ne pričamo o tome, ova naša priča nije bilo o tome kako će biti predstava, već na koji način su se birali ljudi koji će realizovati ovu predstavu, da li tu postoje nekakav sistem i oko svih tih telefonijada, telefonskih pritisaka, poziva iz inostranstva i tako toga. Ajmo dva uključenja kratka, pa nastavljamo priču sa Arom. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Ovako, gledajući i slušajući šta govorite i cifre koje iznosite, pozdrav vama i vašem gostu, zaboravi gosta da pozdravim čovjek iz nadzornog odbora, predsjednik koji nema pojma o čemu se sve ovde radi. Izgleda da ste vi krivi, kao što je nekada bio, znate, trebalo su da se kaže da je kriv Milošević za sve. Znači, to su elementi koji stoje, koji ste vi došli do njih i sad vi ste krivi, jel? Zato što je Kolundžija ili koji je već to tamo, po prezimenu se to vidi da tu da je Milošević kriv. Ja se zahvaljujem vama što ste me saslušali, prijetno. Ajde, važi, samo ovo, u stvari ništa. Drugo uključenje, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Želim samo da pitam gospodina predsjednika nadzornog odbora, pošto upravni odbor ne postoji, on je ukinut. Ako vi sazovete sednicu, a ljudi se ne jave na tu sednicu koju ste vi sazvali, zašto onda ste uopšte predsjednik nadzornog odbora? Legitimno pitanje, hvala vam puno. Ja mogu da vam kažem da, dakle, moje pravo kao predsjednika nadzornog odbora i dužnost je da sazovem sednicu nadzornog odbora. Ukoliko se ostali članovi ne odazovu, jednostavno moje je samo da podnesem izveštaj osnivaču o tome da niko se nije javio odnosno nije došao na sednicu i tu prestaje moja ingerencija. Ja ne mogu sam da donosim nikakve odluke, jer mi u nadzornom odboru moramo većinom da donosimo odluke. To je jednostavno. Sledeća sednica zakazana je za ponedeljak, je li tako? Šta očekujete na toj sednici? Da vam kažem nešto, ja očekujem da dođu i preostala 2 člana. Njima je upućen, za početak, njima je upućen poziv koliko ja znam. Da li će oni iz bilo kog razloga, zbog obstrukcije ili iz ličnih razloga da se ne pojave, to je njihova stvar. Moje je takođe da opet podnesem izveštaj osnivaču, odnosno onome kome je izabrao, a to je Skupštini grada, da je ovo neregularan način i tu prestaje moja
i odgovornost, ali i obaveza vezana za nadzorni odbor. Moram da vas pitam, da bismo malo stekli predstavu o ciframa o kojima smo govorili. Koliki je godišnji budžet pozorišta, odnosno sredstva koje pozorište dobija iz budžeta grada Niša i koliko, drugo pitanje je koliko košta da se jedna redovna predstava u Narodnom pozorištu u Nišu otprilike postavi? Unazad par godina predstave su uglavnom iznosile negde od, recimo, 1,5, 2,5 miliona dinara, znači komplet. Sve zavisi opet da li je gostujući neki reditelj ili je to odavde. U svakom slučaju, dakle, to nisu naravno ni slučajno ovi iznosi. Dakle, ja zaista i kao čovek i kao predsjednik nadzornog odbora, dakle, zaista nemam ništa protiv ovih ukupne ove sume, kad bih ja znao da će ta predstava da se odigra 100, 200 puta sada, da ćemo mi sa tom predstavom osvetliti obraz ovog našeg grada. A da li ti kao predsjednik nadzornog odbora znaš uopšte koliko puta će da se odigra? Ne, zato što još uvek, vidjet ćeš i tu u budžetu, to pitanje na nadzornom odboru, nisam siguran da je precizirano tim budžetom broj izvođenja. Ne, nije. I negdje mi se javlja rebalans budžeta. To je planom i programom održavanja predstave koja treba praktično da kaže da će ta predstava živeti jedan određeni život. Ja se bojim zaista da će ovo biti 4-5 puta i da će, što je najveći problem za mene, da će iz budžeta grada Niša, dakle od naših poreskih obveznika iz Niša, otići 8 miliona negde što ne znamo gde. Nemam ništa ni protiv, ni ovih 170-180 hiljada evra da se da za jednu predstavu koja vredi, ako je to iz Beograda, dakle iz Republike, pa da znamo da je to njihova predstava, a da se Niš samo time diči jer je premijera održana u Nišu. Jasno. Ajmo još dva kratka uključenja da moramo puštamo laganu Aru, imamo i ostatak emisije danas. Mislim da smo tu negde pri kraju sa gospodinom Vukovićem. Izvolite. Dobroveče. Pozdrav gostu i vama vojiteljima. S obzirom da sam dobro upućena sa pozorištem, ja već shvatam da 10 godina u pozorištu se radi sve i svašta. Izvinite na izraz, ali tako je. Niko nije uspeo da sredi tu situaciju. A što se tiče edikta, sramota je da hoćemo da budemo na nivou Beograda, na nivou Novog Sada, a sada ne možemo da spremimo jedno obično slavlje što je veoma važno za Niš. A ukoliko to ne može i ukoliko toliko ima svađa, i onako Beograđani kažu, ma nije se Konstantin rodio u Niš, on se rodio u Beograd i dajte da slavimo u Beograd. I čak traže iz našeg muzeja, naše eksponate da stave u Beogradu gore da ljudi gledaju. Eto toliko, hvala. Drugog našeg gledalca koji je na vezi, time završavamo. Dobroveče, izvolite. U programu ste. Izvolite. Možete li me uključiti u program? Mogu, izvolite, u programu ste. Evo, ja ću čekati, dobro. Dobroveče, izvolite, u programu ste. Dobroveče. Izvolite. Sve vam najlepše želim. Hvala. Lepa vam je emisija. Dobro. I ja kao dugogodišnji ljubitelj teatra i Nišlija želeo bih da vam kažem nekoliko reči sa uvažavanjem i vaše televizije i gostiju koji su govorili. Poštovana gospodo, najmanje prava je imala da se na vašoj televiziji, no vaša televizija je široka, demokratska, pojavi pokojna Biljana Vujović. Ona je mrtva duša. Ona je nekada živjela i to što je znala. Sami sebi ste prekinuli, gospodine. Jaro, hvala ti puno što si bio naš gost. Mi ćemo da nastavimo da pratimo ovu priču. Probat ćemo na neku foru da dobijemo karte za premijeru. Ne znam koja je fora još, ali probat ćemo. Možda nam pošalje Ivan. Bio je inače jedan lep običaj ranije da su karte za premijeru upućivane i članovima nadzornog odbora i članovima upravnog odbora i to je odskoro prekinuto. Zašto? Ne znam. Kada me neko pozove, dakle, na predstavu, ja ću
otići. Ako me ne pozove, onda ću birati sam kada ću otići i na koju predstavu. Ali ti i ja svakako imamo najviše šansi da dobijemo kartu. Kartu od Vukovića, pa sigurno. Od reprezentacije od ovih ima tamo 200.000 za reprezentaciju, pa možda nam kupe. Dakle, zaključak je sljedeći. Sljedeći ponedeljak je nadzorni odbor, preskonferenciju gospodin Vuković je zakazao za 25. Tako je. Možda će to da košta 600.000 evra. Možda je to kao promocija i marketing predstave. Verovatno. I onda preskonferencija. Može biti neka 3D preskonferencija. 3D preskonferencija. Sa hologramima. To. Hvala što ste bili sa nama u ovih prvih pola sata. Ostanete sljedeći pola sata, još dva zanimljiva gosta. Aro, hvala i tebi. Hvala i vam. Bela mi popodne.